Pozdravljaju vas Minecraft epizode, danas snimamo Hunger Games na Google kartu i ova arena je slobodna. To, ušli smo u arenu. Mapa je Frozen, jedna od mojih najstrašnijih. Znači da ću pobijediti ove tu likove. Krećemo za 30 sekundi. IP od servera će biti u deskripciji. Ovo se meni jako sviđa server. Predobar je Hunger Games. Velika su mape ko MCSG. Neke su mape iste. Primjer Zone 85. Kako već. Krećemo za 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evo, nema šta tu ima koje stvari da ih ostali su sličeno. No, idemo na često. Kabvar. Idemo za 7, 5, 4, 2, 1. Idemo po pobjedu. What the fuck? Kakve stvari je. Ljudi moji, pa je li ovo moguće? Šta sam našao na početku? Šta laguje server. A dobro. Prestalo je. No tu koji čist, evo ga. Tu sjekira. Ne. Ne. Kako me kilo lik, ja ne razumijem. Jao, šta je ovo bilo, ljudi moji. Idemo ovo provati u ovu arenu. To. Holiday. Dobra mapa. Kako me ovaj kilo lik, ja ne razumijem. Došao mi s leđa. A da, šta je tu je? Idemo na ovu mapu. To bi bila zadnja ako uspijemo. Jedino ako nas odmah na početku killaju. Ali ne znam baš. Nećemo failat 2 puta. Okidoki, nećemo failovati. Znači krećemo za 20 sekundi. Ovo je moj skin i tak PvP, meni se baš sviđa. Clean. Idemo za 3, 2, 0. Ovaj lik ima sreće. Da sam bar ja blizu njega bio. Neću ja to razbijat. Prvo ću uzeti ovom liku nešto. Ne, ovo je isto vidio. Imamo sreće. Ovo će razbijat za mene. A lik ima i sreće. Šta je ovo? Ne da mi se razbije, ne da razbije. Fail. Idemo prema tamo. Nas ko prati. Ne znam ove gromove. Ove gromove. Kad se čuje taj grom, pa mislim da se nešto događa grozno. Mislim nešto grozno. Ole. Kakva stvar je. Ima šta tu gore. Možda ima, ali nema. Evo čest.
Okej, boots. Idemo tamo. Op, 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 op. Evo chest. Još sprsni full gold. Ima di tu koje, evo ga chest. Možemo napraviti, ima di tu crafting. Ima gore crafting, nisam sigurna. Tu možda da neki chest nađemo. Treba nam crafting table. Evo chest. Može i to. Ništa. Evo tu koji crafting table. Table. Tu biljar. Ajde, neki crafting table. To se traži. Yeah! Sword of Herobrine. Ok, sad trebamo naći negdje craftinga. Što napravimo prsni. Kilik tu unutra. Je li on to meni pobjegao? On meni hoće pobjeći ili? Nema šanse. Šta ti radiš to? Zašto ga ne mogu kilati? To! Kakav pobjeg? Kakav povrak? Ne, to bacit. Okej, da se uzmemo diamande. 4 diamanda to. Tako. Tako. Tu ništa. Ne. Tako. Kako pokuš? Dobro. Dobri smo. Još da nađemo stikave. Jako smo dobri. Bro. Ništa, ovdje su bili već. Ja smo to mi ne znam. Okej. Idemo na plažu ili u rudnik. Šta tamo? Idemo tamo. Pa jedemo hrane. Kao mi ne treba. Mogu se napraviti golinku. Super. Goldenku ću si napraviti. Golden apple. Ha. To. Kako smo pametno to napravili. Pametno. Neki uvijek tu. Ole. Koji pro. Ko je sada tu pro? Plo sam, plo. Da bacimo ove tu. Tu imamo stikove, možemo si napraviti diamond sword.
Da se ubacimo na brzinu. Idemo kod onog craftinga, da si craftamo Diamond Sword. Se 5, još malo pa deathmatch. Diamond Sword. Ćemo tu bacit. Tako. Idemo dalje. Zlata imam sam 4 štete. Ajmo neke likove, di ste svi. Česti 100% pravilnik. Dođe suhi grm. Šta će mi to? Tu ima čest, vjerujem ga neko pokupio. A idemo vidjeti. Ne. Fishing road, to. Tu fishing road ima. Idemo negdje, dalje. Stavimo hranu. Koliko imamo apple-a. Koliko nas je još 5 živi. Brže malo to. Evo za 1 minutu deathmatch. Sve ide tamo blizu. Tu blizu hoću reći. Za 50 sekundi pa će ne deathmatch. Imamo strijela, imamo svega. Tu je neko. Ne. Ne. Joj. Šteta. Da nisam još na njega pobjedili. Dakle, to je bilo ljudi za ovu epizodu. Da se sreće. Bak.